Kokuguta. Leis libertamo. Poi svima ljudi kuzri ovdje i dane ćemo evo rokt. Kerove. I ljude. Idemo znači da se obnijemo da armor uzmem. Do burge. Pa ćemo dalje rokt. E, mane. E. Za koliko ti izlaziš? Šta? Za koliko izlaziš? Ma, za 1400. Ja sad roko samim jedim. Kevu mu. Ona mi će po armor se bije, bijem ti. Imaš li vela? Imam. Kao što vidite ljude, došli su nam kapice, znači ove novogodišnje. Ima i snijeg, lijebim to. Šta će mi snijeg kada ima pacist? Ukćat ko srta snijeg, evo ovako. Ej, šta ma pada? Jebeš to. Kerovi! What the fuck? Biješ po brdima, ovoj. Kod prije, bo. Pukla mi guma, what the fuck? O, kad prije, glupani, glupi. Sad me ganje, oj bože. Oj, šta je, Bog, je li ovo humano? Juj, šta im radi, Bog. Puh, tazom, ja mislio da je ovo, joj. Uff, tazom, čovjek. Znači, ovo, znači, imamo, znači, novogodišnji update, imamo, znači, snijeg. Uveli su ove kapi. Kapica ova, jel ide kapa, kapa. Imamo znači i kapu, imamo snijeg. Malo smo nešto rokli, evo više znači ovo od ovoga novogodišnjeg snijega, ali viš kako fino pada. Ja mislim da ovih kerov neće moći uzati gore, ali hej. Viš koliko se glup da ne mogu ni uzati. Znači ljudi, uskoro će biti još jedan giveaway. Ili ćemo ga nam odraditi. A možemo ga nam, znači giveaway, 100.000 opet. Sve što treba, znači lajkovat stranicu. Opet, subscribe-at se na kanal. E mane. Reci. Ušiti u giveaway. 100.000. Eto, jeman 100.000, znači 200.000 giveaway. Malo smo nešto rokali, evo, pokazivali smo ovaj update, evo, pogledajte Kerina kako su glupi, malo ćemo je odazebao, zato sam na mene ušao u ovu rupu. Znači, lajkajte stranicu moju Jemanovu, subscribe-ajte se na moj Jemanov kanal, sve će vam imati u opisu. I izvlačenje će biti, koji danas je mandatom? 18. Znači, izvlačenje će biti... Yes! 21. U 8, znači koji prije, znači 21. u 8. 200.000, znači.
I sad čekam da ne sa... A on neće puknut list o men dok arestuju... Ja se ubdu ako da. A neće on uzaći, čo bi ideš ljudno gore? Iješ li izaći. A možda i uzađe. O puknut će men list se džabim. Joj man, gdje sam ušao u neku rupu dole, skroz. Jedno su izašli, šta već. I on sad dođe... Koju rupu? Tamo kod... Hrama, znadeš gdje je kod nas bio. Mhm. Skočio dole, sad on dok, evo, sad su tek izašli. Sad on možda dok dođe, meni će puknut list. Možda. Glavno na to ljudi, imate GOV. Pogledajte ovaj video, malo nešto rokanja. Pogledajte ovaj novi update. I tako. Aj pucaj više, molim te. Ajoj, ja mi pripidijom još nisu pukli, joj, kito. Ti si izgleda koji ja? Zato. Pucaj, molim te, pucaj. Ne, ja toga, pukle! Joj, za nju je sekund, jel' tako? Aj, bjer spašavaj, skillaj se. Gdje ću, sine? Šta? Aj, u vodu neđe. Ili zapali se autom. Uzmi neko auto i zapali se. Ovaj, nemam prijevoza, ne mogu uzeti zato što će me dragovat. Tu, sad će i mene za BH, paj sad, paj sad. Čekamo, Elkera da ga zatvori. Aj molim te, zatvori mi, bolje mi zatvori. Ne, ne, ker. Admin, odmah zahtjev, ovaj viče Jovan. Admin, odmah zahtjev, admin. Spama čovjek. Ovaj što je zatvoren, znaš. Ajde, rentaj, ovako kad me ubode, pojob ga. Ode ja. Gdje ode? Zapalio me, boli me briga. Jel, kad me zapali, mogu li umrit? Moraš. Ajde, gotovo, umro sam, to je to. Yeah, haha. Juj, glupi kerova. To je to ljudi, vidimo se u idućem klipu, pozdrav!